Kari, fantaziraš. Šta to Kari radiš tu? Joj, 100 puta prolazim ovuda i nisam ovo ugledala, ej. Šta? Nisam ovo ugledala, na šta tebi ovo liči, znaš šta je to? Pa ne znam dok ne vidim. Da vidimo, to ti je sveta biljka. Ne znam na što liči. To se nosilo ko će muško dete, pa su sadile. Ako će trudnica da ima muško dete. To? Zove se đavolji rog, da, vidi. Da vidim još jedan. Bog Meni s tobom. Grozdana mi rekla, jeste, jeste, ona sve znala. Kakav... Bože, prosti. Jeste, jeste. Kakav đavolji rog, to se u narodu... Trudnicama se stavljalo na stomak, da. To? Da. Da ne reknem da nije se dole stavljalo, Bože. U stomak. Taj kozlac, Bog te da, Bog da. Pa me je dao. Joj, joj. Ovo je sada da koncentriraš. Evo.